Veoma je nezahvalno davati bilo kakve prognoze. Svedoci smo da i stručnjaci koji se bave virusom i epidemiolozi i lekari generalno ne daju prognoze šta će biti za nedelju, dve, šta će biti za tri meseca, još manje šta će biti za godinu ili dve dana. Tako da u tom kontekstu kažem da je nezahvalno prognozirati šta će se dešavati u nekom tom, nekom psihološkom smislu. Ono što mogu reći jeste da svi mi imamo neke određene kapacitete, odnosno neke resurse sa kojima raspolažemo, bilo oni lični, bilo porodični, bilo oni koji se tiču uže ili šire društvene zajednice. Tako da je evidentno da što ovo bude duže trajalo, ti resursi će početi polako da slabe i da negde nestaju. Tako da je u svakom slučaju u psihološkom i u fizičkom i mnogo bolje da ovo traje kraće. A koliko će trajati, to zavisi od brojnih drugih faktora.